I pozdrav svima, evo nas u jednoj novoj recenziji, kao što sam rekao, evo, puno roman, pisanih romana, ali zbog selidbe ima tu i drugi stvari. Evo, gomila pisanih romana, kao što vidite, ima i tu u ovoj kutiji nekoj. Jedna kutija, evo i druge kutije, koliko se vidi sad. Znam da je ovo malo slabo, ali uveče je jako kasno, stvari su ovdje. Ne znam kad ćete vi gledati ovaj video, ako ne večeras, onda sutra. Gomila pisanih romana i drugih stvari. To je sad ovako nabacano, ali bit će to bolje. Uglavnom, i tu ih ima, ima ih i drugde. Znači, ovo je samo to što sam to reći i... Veliki pozdrav svima.